Gdje sam ja zaboravio, bio sam mali. Možda se od prijatelja dođi Marta. Da. Ja sam Mate. Snimate Dolic, on je tu. To je bitno da ima Evo ti vrata dole, on je niski, znaš, vidi. Da, sportski. On je čak pre par godina pisao prve tekstove. Šta ću ti ja? Pa se jako samo polako moraš jer je i to skroz sportski auto, tako je, lagano, znači odmah. Ovako, to znači da ide lijeva, desna, ali ako treba još više okretati na lijevo, treba još jedan put nekoliko, koliko budemo kretali. Ok. A kada treba kočiti, ali ja obično sam lagano kočim, ako treba u rizičnim kućama ovako ja kočim. Lagano može. Ovo ravno. A ovo je ravno, ne? Eto. Ključ? Da je pali. Kreni. Odmah da skrene desno, ali malo se. Dozgom. Da. Možete slobodno, ako hoćete. Sjedi. Tu kad izađeš, uvijek ga pogledati malo bliže. Jednom metar i pol. Ok. Odmah da skrene desno, ali malo se. Dozgom. Da.